se... Dušane, dobar dan. Dobar dan. Dušan Savić. Tako je. Futbolsko ime i prezime. Ali nije futbaler. Vi ste me... Juče ste mi slali poruke. Ili preključe, dobro. Kad je ona poplava bila, da tako kažem, bujica tekla. I poslali ste i fotografije, ali... i snimak, video snimak vašeg drugara Petra Đorđevića, jel tako? Da? Ovde je tekla voda, jel tu tekla ta voda? Znači, redovno kad su jači pljuskovi ide bujica i kreće se reku, kao reka, znači... Od ozgo? Da, koje ne može da se pređe ulica. Posle toga nanese se ovaj šut, evo, tako zemlje i kamenje. To stoji tako od juče? Pa od to prekriču. od petka stoji. Od petka, da? Možda bude opasno, ali to pršti kao iz praske, da, kao metak, da. Znači tu prolaze deca. E sad, šta bi, ja bi iskoristio priliku ne samo povodom te bujice, nego da skrenem pažnju. Dobro, ajmo prvo za bujicu, kako da se reši? Na kišu ne možemo da utičemo. Kaže moj komšija da je gore bila brana betonska i da je to valjda zadržavalo vodu. Gde pa gore, kažete? To je gore na brdu, to možete snimiti kasnije. Dobro. Pa su valjda to napunili zemljom. Sad, ko je to nekim radovima, kad su radili, gore su i kamioni. Ta brana je zadržavala tu bujicu sa brda i usmeravala? Ali zadržavala da nema toliko vode na samoj ulici. Dobro, i ta voda je išla, kažu, spustala se pa u Gralašničku reku. Verovatno, da. Imala je neki svoj tok, ali je zadržavana tom branom. Sad to nije verovatno u funkciji i zbog toga su te... Dobro, ali to ljudi iz gradske uprave, iz javnog preduzeća mogu da ode i da vide na licu mesta. Da, verovatno znaju i ovi inženjeri, oni to mogu da rešavaju. Ko vam je predsednik mesne zajednice? Nažalost, ne znam. Možemo da pitamo ovu grupu ljudi. Ne, nećemo pitamo, saznaću ja. Nije problem. Pa ne znam. Dobro, znači voda velike kiše sliva se ovde. A to je godinama tako, ja... Kako radim ovaj posao? Srce pokušavali su to da reše, gore su asfaltirali neke sokake. Ali to i dalje... Vjerovatno još ima još nekih radov koji treba, ovi stručnjaci bi trebalo da vide o čemu se radi. I gde od, otiče ta voda? Oni će od ponedeljka možda i da čiste. Da, dobro, sad subota, nedelja. A gde otiče ova voda? To je pitanje. Nigde. Znači, ranije su bile šahte otvorene s onim prolazima i voda je tonula. Da. Posle su za par, neku godinu zatvorili sve to i sad voda... A zašto je zatvoren? Pa ne znam to. A gde su bile šahte? Na kolovozu? Pa sa strane su bile šahte gde je voda od ozgo kad krene, na pola puta, znači povremeno je tonula u kanalizaciju. Aha, sad ih nema. Da li prilikom asfalta su zatvorene ili nisu valjde? To su verovatno... Dobro, to je jedan problem. Onda su to zatvorili, našli su verovatno za shodno da je bolje voda da... Da negde dalje ode. Da ide tamo i da prolazi tu. I da kamenje ne ide u kanalizaciju. I dok ide ta voda, vi ne možete da odete u prodavnicu. Ne može pešaci nikako, biciklisti jedino auto. A to traje par sati. Vi ste jedno vreme, ljudi odavde su me zvali za svetla, za trotoare. A ja sam mislio da je ovaj deo malo zapostavljen. Nekako mi se čini da... Jeste, uređuju se i su kad su poselili me, to ima tamo negdje... Šta mislite kad to kažete za postavljanje? Onaj prvi deo tamo... Radili, ono je super, dole, znači od pruge, naniže su uredili, sredili trotoare, dole odlično. Od pruge, vamo, znači trebalo bi da se, to rapem, da se... Dobro, kad idu, ajmo praktično, kad idu ljudi od ozgo. Ljudi moraju negde parkirati vozila. Sad gde parkiraju, vidi se. Gde idu komši? Gde idete? Verovatno bi postojali obeleženi tako... Parkinsi. Parkinsi, da. Mislim, to bi oni uredili, ja nisam slučan u tom polju, ali je sigurno bolje da bude asfalt, da su uređeni trotoari, da deca, kad idu u školu i stari ljudi, imaju gde da se kreću. Ovako svi, evo, možete snimiti, ljudi svi idu
kolo za eno i tu. Jeste, jeste, gore, da. Ovi auta idu između njih kao ono Bojan Križe nekad. Slalom između spusta. A trotoar, pogledajte ovo kako. Trotoari su urasli, znači. To je u pitanju estetika, ali ja više dajem primat bezbednosti. Znači, evo, ljudi kako prelaze, nemaju pešački prelaz. Tu bi trebalo i ležeći policajci da se da se sporije vozi, to je problem. I sad je frekvencija veća, sad da. Je gore aktuelno jezero, Stara planina, turizam, da. Belgradske registracije, isto jure. Velike, evo ga nišli. Kao na trkama noću. Tako da je bezbednost... Dakle, da se reši ovo, građana. To je prvo. Drugo, pomenuli ste trotoare. A, kažete mi, gde stanujete vi? Ja sam ovde na pola puta. Na pola puta. Znači, ovo, samo da kažem, ovo nije ni politički, ni stranački. Ne, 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 ma jok, život. Ovo je život, ja sam došao, jer je život. Nedelje je danas, 9:11 sati, kako smo se dogovorili. Ja ono što kažem, stojim iza toga. Ali, možda bi trebalo malo i ljudi koji tamo stanuju ispred da malo to srede. Da čiste, tako. Da i oko travu srede. Ali dobro, oni imaju jedan deo svoj. Ne mogu oni da rade umjesto komunalca. Kako naterati ljude da su to javni prostori? Evo, ima i nekih lepih primjera gde ljudi i ovdje gore ovaj sokar nije sortiran. Mi smo u Kosovu, znači, kosi se, ljudi rade.